Siniša Glavašević. Priča o gradu. Odustajem od svih traženja pravde, istine. Odustajem od pokušaja da ideale podredim vlastitom životu. Odustajem od svega što sam još jučer smatrao nužnim za nekakav dobar početak ili dobar kraj. Vjerojatno bih odustao i od sebe sama, ali ne mogu. Because who will remain if we renounce ourselves and flee into our fears? Who will inherit the city? Who will watch it for me when I am gone, while I am searching in the trash heaps of the human spirit, while I am, as it is alone, staggering without myself, wounded, tired, feverish, while my eyes begin to wax before my personal defeat? Qui va garder ma ville, mes amis? Qui sortira Vukovar de l'obscurité? Il n'y a pas de dos plus solide que le mien et le vôtre, et pour cela, si ce n'est pas difficile et s'il reste en vous encore de l'ardeur juvénile, rejoignez-moi. Quelqu'un a touché à mes parcs, aux bancs sur lesquels sont encore gravés vos prénoms, à l'ombre où vous avez donné et reçu votre premier baiser. Quelqu'un a simplement tout volé. Sinon, comment expliquer que cette ombre n'existe plus? Es gibt kein Schaufenster mehr, in dem ihr mit Bewunderung eure größten Freunde anschautet. Und es gibt kein Kino mehr, in welchem ihr sich euren traurigsten Film anschaut. Eure Vergangenheit ist einfach zerstört und jetzt habt ihr nichts mehr. Ihr müsst von neuem alles aufbauen, zuerst eure eigene Vergangenheit und eure Wurzeln suchen. Und erst dann auch eure Gegenwart schaffen und wenn dann noch Kraft bleibt, sollte sie in die Zukunft investiert werden. I nemojte biti sami u budućnosti. A grad, za njeg ne brinite. On je sve vrijeme bio u vama. Samo skriven da ga krvnik ne nađe. Grad, to ste vi. Siniša Glavašević. Priča o neprijateljima. Život je pun zagonetki, ali najzagonetnije je to kako od prijatelja nastaje neprijatelj. Jeste li ikad pomišljali zašto je lakše steći neprijatelja nego li prijatelja? Cijeli sam život želio biti okružen dobrim, vrijednim ljudima koje svi poštuju i vole. Sreća je bila na mojoj strani, barem do sada. Ostao sam u ruševinama Vukovara, ali s ljudima uzdignuta čela. Mnoge od njih nisam ni poznavao. Mnogi od njih još jučer nisu bili ni svjesni svoje snage. Vjerujte, najljepše što vam se sada u Vukovaru može dogoditi jest da uđete u prostoriju punu ljudi i sa svima se pozdravite. Često i ne znate, ali događa se da vaši pozdravi, vaše iskrene i dobre želje ostanu u sjeni nečije mržnje.
Jedino što možete jest upitati se jeste li baš vi to zaslužili. To doduše neće smanjiti nastalo neprijateljstvo, ali će vam umanjiti tugu, a može se čak dogoditi da se mržnja zanese u svojoj jarosti, pa da samu sebe pretvori u prah, u ništa. A može se dogoditi da mrak zadavi svaku ružnu misao. Ali to se može dogoditi tek ako je u svijetu ostalo makar malo ljubavi. Zato, ako je u vama ima, ne štedite je. Podijelite, dajte djelić svoje ljubavi prvome do sebe i bit će manje neprijatelja. Za početak dovoljno je i to.